I u pirotskom kraju su retka sela sa većim brojem đaka kojima je potrebno obezbediti dobre uslove za nesmetano školovanje. Jedna takva je osnovna škola Sveti Sava u Krupcu, koju pohađa 60-ak učenika iz Krupca i okolnih sela. Na radost dece uređeno je školsko dvorište koje đaci aktivno koriste. Ovo je praksa da na početku nove školske godine obiđemo sve škole u gradu i sva isturena odeljenja osnovnih škola u selima kako bismo se uverili u uslove u kojima deca pohađaju nastavu i videli šta je neophodno uređivati nadalje, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić tokom obilaska Krupca. Mi smo snažno podržavali mesnu zajednicu Krupac u proteklom periodu. Kao što vidite, sve što smo obećali kad smo došli da otvorimo Jagnjadu, koju smo takođe podržali, smo ostvarili, a to jeste asfaltiranje ovog igrališta, postavljanje ograde, rasvete za košarkaško igralište i fudbalsko, ogradu, teren. Dakle, želimo da ovo naselje napreduje, da podsjetim, jer dobre stvari se vrlo brzo zaboravljaju, da smo u proteklom periodu uveli kanalizaciju u selo Krupac, što je veoma značajna stvar. Ja mislim da mi je doprinulo na kvalitetu života, da smo mnoge sokake asfaltirali, da smo mnoge ulice asfaltirali i da zaista imamo dobru saradnju sa mesnom zajednicom Krupac. Želimo da ovo važno selo i dalje napreduje, da sarađujemo što je moguće više do ovde i dalje ulažemo u poboljšanje kvaliteta života meštana Krupca. U uređenju dvorišta i celog ovog prostora aktivno su učestvovali i javna preduzeća, vodovodi, kanalizacija i komunalac, ali i meštani sela kroz radne akcije. Preko 800.000 dinara koštala samo ograda i rasveta, da je preko 2 miliona dinara koštalo asfaltiranje i uređenje ovog prostora. To je sve finansirana lokalna samouprava. Ono što bih teo da istaknem da su vodovodi i komunalac svojom mehanizacijom uredili parking. To je bilo dosta posla. Znači, kao što vidite, ono što još je veoma bitno, a to je da je mesna zajednica sigurno imala možda 10 ili 20 dana radnih akcija i da su se svi uključili aktivno uređenje ovog prostora. Uprkos činjenici da ove školske godine Krupac nema đaka prvaka, raduje vest, kažu naši sagovornici, da će uskoro dobiti i predškolsku grupu, jer za to postoji realna potreba. Program nam je verifikovan, čekamo samo izlazak inspekcije, elaborat je urađen, tako da sa izlaskom Republičkog prosvetnog inspektora dobit ćemo rešenje i za obavljanje rada u pripremnoj predškolskoj grupi ovde. Predstavnici mesne zajednice tokom prethodnog perioda bili su spona između meštana Krupca i gradske uprave. Sa gradskom upravom pokrenuli smo određene projekte u cilju poboljšanja infrastrukture u selu. Uređujemo dom kulture, izletište, fudbalski klub Zadrugar takođe ima svestranu podršku od gradske uprave i grada Pirota. Krupac je jedno od najvećih sela na teritoriji Pirota i broji oko 1200 meštana.